da vam pokažemo jednu. Jebem ti zastavu! Če me udare. Nije pogledao, idi si pa ti. Zastavu! Ali došlo su... Mnogo skuplje auta su se vratila sa tehničkom. Uhapse nas, brate, kraj. Možemo da imamo da gledamo panoramu gore. Uuu, ovo je pod jedna gore, brate. Ovo je kod mene nema, brate. Uhapšeni smo, brate. Gotovo, brate. Sve je gotovo. O, kako izgledate, brate, zajebam. Dostave, samo pravi genge, genge! Gde si rođo? Gde si, brate? Da li će to moći kolega da stane u tu torbu, brate? I pozdrav drugari, dobro veče, ove večeri ovog klipa radimo dostave za Volt crvenim Ferarijem. U gradu Nišu, stacionirani smo u Nišu i ja radim ovo prvi put. Prvi put prolazimo kroz taj proces, kako sve to deluje, koliko može se zaradi, koliki su rashodi, šta sve itd. itd. Idemo sa zastavu, vidimo kako će da nas posluži. Koliko ćemo dostave da uradimo, petak je večer, prijatelji, nadamo se da će gospođe gladne da nas zovu, da ih nahranimo sa našeg stojadina. Idemo, tu je moj asistent koji će da me uči sve to. A ja ne mogu se zakopšem 3 minuta, bro. Tebrice, dupli ti je rajfešlus, nabiješ ga dole i povučeš ga na gore, jel si uspeo? Ja veko ja sam uspeo, će mu te ponešto mi dao jak. Čeki, Tebrice, ajde snivaj ti, ja ću te zakopšem. Čeki. Tebrice. Sada će ga rukati. E, tako, navuči ga dole. Sad si Walter, brate, sad si Walter. Kaži ja. Pali u zastavu pa će da pričamo dalje, brate. Palimo Ferrari. Čekaj, ne palimo ga. Ja ne palimo ga. Može, brate, evo čekaj, ispoštujem brata. Kako si, brate? Kaži pozdrav za vlog, brate. Pozdrav. Pozdravi mlade gospođe, brate. Imam devojku, brate. Imam devojku, brate. Svi... Da se gleda ovo tvoje devojke da vidi da ima vernog dečka. To, brate, svi momci se ugledajte, brate, na dečka, brate. Vidimo se, brate, sve najbolje. Osvetljenje. Krećemo, prijatelji, palimo se, uključujemo se. Kako ga kažeš ti za novu aplikaciju? Pa palimo je, brate. Palimo dostavu, znači sad ćete vidjeti ko se to dešava. Evo, brate, vidite što imam lepo pozivnju, čekaj da otključam telefon. Znači, to ovo je moj asistent, javi se, pozdravi prijatelje i prijateljice. Asistiram, brate, pozdrav za prijatelje i prijateljice. Moj instruktor. Brate. Instruktor Volta, brate, evo, pojačamo svetljenost da naši gledalci to vide. Znači, evo, Volt aplikacija, mora kad bi radite Voltu da imate Volt partner aplikaciju, imate Volt delivery ako se poručujete. Evo, znači, sad trenutno piše da je naša zona, brate, tiha. Znači kao nema dostave puno, a? Znači imate tri opcije, imate quiet, normal i busy. Ili ti... Ma to su nebitne stvari, to za posao. Daj kako se kreće, šta evo, se radi. Znači ovim jednostavnim privlačenjem ekrana na desno, sada palite aplikaciju i pravite pare, brat. Kako vi to stručno, kolega, objašnjavate? Evo, znači ovim... Pomeranjem prsta počeli smo laganim. Da pravimo pare, vrte, laganim pomeranjem. Aj sad ti kaži, jebeš gorivo, nećemo dalje da krenemo gdje nema ljudi. Ajmo negdje, gdje je najbolje da se ja stacioniram, brate? Najbolje, brate, da se stacioniram u centru Niša ili ti u Nikole Pašića, brate. Idemo u Nikole Pašića, brate. Palim, a nadamo se u neku Nikolinu Pašić. Idemo, krećemo, prijatelji. Da se vežemo. Znači, to je što se tiče posla. Uključio si aplikaciju i sad čekaš da te pozove neko. Tako je, brate, sada čekamo da nas sistem prepozna. Evo, znači, sistem prati našu lokaciju, GPS, gde se krećemo, brate, i ono, brate, fu. U redu, brate. Znači, ljudi, idemo u centar tamo gdje je posla i kad stigne porudžbina snimam vam. Brat, konkurencija gura, pobeže. Na crveno, brate, s biciklu, nekaj je Volt, ovo je ludnica, ljudi, s ove dostave, brate, koji ih izmisli, će se potepaju po grad za dostavu. Gledaj ga, brat, piči brže nego vi. Koliko idemo, be, 40? Brate, ja ga ne mogu stignem. Još ga stignemo s kola. Imaju neki motor, čini. Da me povoj električno biciklove, brate. Brat, desno, ne, desno, desno, bratski. Brate, ga piči, ovo je doktor, brate. Prešu igricu, dečku, brate. Evo, brate, parkirujemo se
na prvo parking zona mesto. Zona nam je upaljena, čekamo da zazvoni. A brate, još je quiet, brate, nema quiet, posla. Brate, nema posla. I sad smo se parkirali u centar i čekamo dosta. Evo baš da imamo za koliko vreme će da bude. Evo, krenuli smo, brate, u 19.20, imamo nula dostava. Ide, zona vidimo. Radi do pola jedan, vidjet ćemo koliko ćemo da radimo i koliko ćemo da zaradimo i tako. Ajde, vidimo se kad dođe dostava. Evo, stigla dostava. Evo, imamo prvu dostavu da vozimo na bulevar Zorana Đinđića, brate, prihvatili smo, idemo da uzmemo u radnju hranu i to je to. Richard Giros, idemo u Richarda da uzmemo, brate, Girosa. A kad je to gotovo? Evo, piše 0 minuta, brate, piše da nam je hrana spremna. Ajmo po hranu, brate. Idemo jako, šta je ovo touch of cancelled? Ništa, brate, ne razumeš, ti ti si u dostavi razumeš, u kamere ne čačkamo. To, u kamere ne čačkamo, brate, asistiramo. Opa, samo da nas ne kresne neko od pozadi. E, sad ćete kolega da vam pokažemo jednu. Jebem ti zastavu! Će me udare. Gotovo. Ne može, brat. Nije ono. Nije BMW, kolega. Evo, pustit će nas kurac taksista. A će nas pusti kurac? Će nas pusti, pa taksisto be, pa pusti nas be, jebote. Vidiš da smo zakasali sa zastavom, be. Kaos, brate, ovo je nemoj... Kaos, pičke ludilo, brate. Pričam Kirosu, krenu vam, to i beše, brate... E, sad ćete, sad prvo mesto gde možeš levo, brate. Da li može iz ovog džipa, da li neće blokiraš pešački, a? Jebem li, ne može tu da stane zastava. Zastava je velika, brate. Ja sam navikao s mala kola, brate. Precenjuješ zastavu, precenjujem, brate, podcenjujem. Da li može tu levo, levo, brate. Vidim parking. Tu stani, brate, iz ovog BMW-a. Možeš i tu na parking, brate. Uzmi torbu, brate, koju hoćeš, imamo ih dve. Uzmi ti jednu dostavu, brate. Ajde, uzeti. Ću ja kasnije. Prvu dostavu ti odradi sa... Čekaj, be, čoveče, be, će nas pogazi, be, vajs glovo, ne, normalno. Glovo, be, brate, kroz jedan. Kude ješ tamo? Nije tamo. A, be, polako, be. Ona, ovaj bicikl lud, teše da zgazi, brate. Prvo, deša ti sva četiri, da znaš. Ne, malo prenira, dio da migavac. Čuti. Znači, sad idemo po hranu. Hoćete vi kolega preuzeti hranu ili ja prvo da vam dam objašnjenje? Ej, ti radi sve, ti daj objašnjenje ovaj prvo pa ću ja kasnije neko. Ajde, kolega. Valja će budući mi je poslije minut došao prva. A kolega, vi ste srećne zvezde rođeni, brate, pod srećnom zvezdom, brate. Pa ne može svako, brate. Ne može svako da bude Aleksić Moto, brate. Da je Aleksić Moto biti lako, Aleksić Moto bi bio svako. Baš tako. Evo ga, Richard. To je ovo, a? Da. Naša prva dostava iz Richarda. Gde je više Richard, brate? A, evo ga, Richard Giros. Ajde, rokni ga u dostavu, brate. Ajde, čekam te ovde. Ajde, ćuš uđeš nešto to snijem. Ajde. Uzeli smo dostavu 317, idemo da nosimo u misteriji. Odakle si ti sad znao da je 317? Evo piše ovde, brate. Odakle si ti znao da treba da uzmeš 317? Odakle si znao da treba da uzmeš 317? A, pa evo, znači, brate, imamo na aplikaciji, stoji broj 317, nosimo Richard Obrok. Ajde, će se oladi, će te tepati. Evo, štikliramo, brate, i izbacuj nam gde treba da vozimo. Kilometar i 50, ajde, ubacuj ga, idemo. Idemo, brate. Neko je gladan i čeka, brate, a ti si tu, zebavaš na YouTube. Daj mi jače svetli na desku. Brate, dobro i da svetli, malo pre nije teo ni da svetli. E, to jest, treba budemo srećni što svetli. Čekaj, aj sad opravljaj, čeka, pa ajde, iznervirao se taksista. Jebi ga, brate, izvini. Ajde, be, dobro, ako nije pogledao, idi si pa ti. Daj mi, bre, pokaži telefon. Evo, znači sad aplikacija ovako funkcioniše. Imate, sad imaš da staviš, bre, tamo. Imaš da staviš navigaciju. Ima, brate, evo u gornjem desnom uglu klikneš na mapu. Ajde, pizdati mater. Ovo. I evo, znači, izbacujem vam start. Mi imamo kilometar i 600 ajde, do naše destinacije. Ajde, klikći će umre neko gladan, brate. Ajde, be. Ajde, ti gledaj, da snimaj. Čekaj, i ovo ja vozim, ti snimaš i držiš navigaciju. Nema problem nikakav. Ajde, već se vežeš, ima vreme. Ajde. Idemo, čovek gladan. Čovek je gladan, brate. Znaš šta, kakvi 100 meters, gde sad, brate? Pičeš, brate, skroz do kraja ove ulice, pa desno. I prođemo onaj retro bar i sve to. Samo pravo, brate, do kraja, kružni tok i dobro, samo pravo, dobro. Brate. To je rešeno, to mi je jasno, znaš šta sam teo da kažem. Znaš šta bi bilo dobro, da smo uzeli, prijatelji, zastavu Poling. I da ima nazad mesto, da imamo sve ovo, ono, mnogo bi bolje bila, izjevancija bila. Lajkujte ovaj video ako vam se sviđa.
da u sljedeći video radimo sa poli dostave ili s nešto drugo, brate, s BMW, sa motor, sa penca. Za penca, brate. Lajkujte ako vam se ovo sviđa, ako želite da nastavimo ovaj serijal. A mi idemo, prijatelji, na dostavu, brzom mašinom. Mora da se stigne... Jurimo 30 na sat, brate, brzinom svetlosti, brate. Da se ne bi hrana oladila. Evo, ako mušterija koja je poručila gleda, nek napiše da je stigao vruć giros, brate. Da. To je jako bitno, mi brinemo za vaše vruće girose. Prođi. Eta, da li će zakočiti u zadnje 2 metra? Zastava odoleva izazovu koči u mesto, brate. Prošli svi testovi kočenja i ubrzavanja i svega. Ali došlo su... Mnogo skuplje auta su se vratila sa tehničkog pregleda, ali zastava izdominirala, brate. Nećemo da snimamo ovo, braću iz bupa. Ja sam rekao, brate, hapse nas, brate, hapse nas, bajke. Ja rekao gotovo što je brat zakočio naglim kočenjem. Gledaj ga, vate, bata pod rotaciju, hapse nas, brate, kraj. Onda kara Dušana, brate. Onda kara Dušana. Onda kara Dušana. Nemoj da idemo na karu Dušana. Brate, s džinđića, brate. Kolega, kako lepo gledate levo, desno, sve po pravilima saobraćaja, brate. Sprema sam u svi uslovima da vozim, znači, da li je tenzija, da li je pritisak, da li je gužva, da li nije, da li je mrak, da li je svetlo, da li je kiša, sneg. Ja sam spreman i dosta vam je spreman. Kolega, kada pređi... Stane, bre, gde ja stane, bre? Čekaj, bre, brat, skimaš još 300 metra. Ja ću ti kažem kada staneš. Ali ne znam gde da staneš, to je problem. I kako sad ti da nađeš adresu ako te ne vodi tačno? Imaš i ti broj od toga, što? Imamo broj kastomera, be, brate. Zovi kastomera, može kastomerica neka. Evo, rešili smo ga, brate. Našli smo parking. Kako me izjeba ti, brate? Malo mora, malo kolega. Tu levo ga nabi, brate. I to je to, zastava će da čeka sama, brate. Čeka, bolje nego da mi ga odnese. Imali smo zastavu u mračnoj ulici, brate. Da li ćemo da je zateknemo? Niš je brz grad, brate. Ma nikada neće uzme i 500 evra da ga upitim. Idemo na dostavu. Kako mi stoji ova Volt? Plava, jaknica. Znaš da mapa, brate, nema, znaš. Neće nikada to dvede tačno, brate. E, sad kad bi to dvele i u sobu kod nju. Čekaj, brate. Dobro bi bilo. Doktor Zorana Džingika. Rekaj, bate, ovdje mi treba idemo, aj se vrati. Šta si za Majan, brate, gde me vodi? Stvarno, brate, ovo ti je, znači, jako bi se snašao ovo sam, pa jebe. Ja ne znam ni sad s tebe da idem. Posle 7 dana su idem. Evo, staćemo da pozovemo, brate, kastomera. Ajde ovamo da ne šušti od kola. Kastomer nam se ne javlja. To ne valja, brate. Ako vam se kastomer ne javi, cimate podršku da ga podrška cima. Ako se nikom ne javi, ostaje vam gratis dostava da ručate. Ej, to će bude dobro, ja nisam ja, brate. Ja sam samo jednom danas. Ao, zvoni već 30 sekundi, kastomer se ne javlja. Prekinuti. Prekinu mi kastomer, ajmo ponovo da zovemo kastomera. Dva puta pozovete pa cimate podršku ako vam se drugi put ne javi. Ako se i podršci ne javi, dostava za vas, šta vas briga. Hasate, bate, giros, džabe. Pa, brate, ti li radiš za giros ili za pare ovde? Girosi će si kupiš kad ti plate. A ne, otidneš, ostane ti giros. I drugi put se nije javio. Sad zoveš podršku, šta? Ne, sad ću da pokušam na mapi da potražim adresu, brate, da pokušam da dođem do zgrade. Brate, mi smo daleko od civilizacije, ne od zgrade. Ti teško će nađeš bilo šta ovde. Ili nije nas jebala. Kango Feed Dream, izgleda nas je mapa, brate, sjebala. Kangu je dole, brate. Znam, dovoljujem. Ajmo peški. Ovako ako stojimo i niti možete parkiramo dole sa zastavu, niti ništa. Ja, šta si za Majan, brat. Ćete u tep ovaj što si mu doneo ladan giros. To vam je najgore kada radite kolima i navigacija vas kao po običaju zajebe. I vi više pešačite nego što se vozite, ali kad radite biciklom ili motorom, to već možda rešite lako ili. Mogli bi preći put. Ajde, moj nas gaze samo. Kolega, kolega, bit ćemo zgaženi. A vidiš ti negdje brojevi ovdje? Ne vidim, brate, vidim galeriju kulturnog centra. Kir. Ovo je najveća zgrada u Nišu, brate, sad će idemo na... Sad kad bi kada 10 sprat bez lift, brate. Evo, kolega, ušli smo, brate. Daleko. Daleko je more, brate, ova zgrada ima 19 spratova, inače... 19? Možemo da imamo da gledamo panoramu gore. Ovo je poljena gore, brate, ovo je kod mene nema, brate. To je nemule bane, brate. Nema liftovi. Ovo samo kude Niš.
Ajde, rokaj ga, brate. Kam sve ove mrake. Sad kad te neko napičkara. Dobro, večer je ovog ostala, 914 dinara. Evo štiklirali smo da smo uzeli pare, brate, i sve, i evo izbacuje problem. Sad internet moramo... dobro ti je. Internet mi je dobro, brate, ali neće, moramo sad da zovemo podršku da ona štiklira zadatak umjesto. I koliko si ti sad imao pare na ovo? Sad ćemo da vidimo koliko. Daj da vidimo koliko smo mi sad zaradili. Čekajte, kolega, da štikliramo ovo da bi... Koliko je koštao ovaj giros? 914 dinara je koštao giros i... Ma, dostavao, samo giros koliko šta? 914. Ma giros koliko je? Ne znam koliko je giros. Možete da mi štiklirate ovu, neće da mi se štiklira poručbina. Štiklirajte mu samo. Čeki sekunda, sad ću da ti kažem, poručbina je 317. Lelelele. 317. Petar, mladen. Šta kažete? Da štikliram da si dostavio to? Da, evo, isporučio sam i uzao sam novac i sve, ali neće da se štiklira. Ajde, šaljite sljedeću dostavu da radimo malo. Ajde. Ja šaljam, ali ja ne šaljam, ajde ću stati. Ajde, srce tamo. Ajde. Ajde. Ljudi me rekla i demo. E, vidiš i brate, ovdje mi smušuj. Viš kako si ti, brate, sa važnjim, muva žensko da ti šalje dostave. E, to ti je... Biznis, evo štiklirana mi je dostava od podrške, rešenje... Aj sad uđi koliko si uzela tu sad pare. Čekaj, sad ćemo... Ako ima, to ima istorija. Evo, od ove dostave smo... 180 dinara, brate, ekstra. Mi smo potrošili... Koliko je vremena prošlo? 9:20 smo krenuli, stani. 9:20, pa skoro pola sata da smo dostavu. Imali smo tehničkih poteškoća. To znači, ako bi odradili dve ovakve... U sat vreme to je 360 dinara satnica, 3 evra. Za naš standard i ovdje život je to ekstra. Ali, trebalo je ovo da izađe negdje 15-20 minuta. Pa jebi ga da nas mapa. Da nismo išli peški i da smo nismo sjebali, bilo bi mnogo bolje. Vreme da čekamo sljedeće. Tako da, ovo je okej za sad, moje mišljenje. Evo ljudi, završili smo dosta, idemo da čekamo neku novu da nas ubace. Ali onda je slabije, ima brate, brze hrane, mi po to gledamo i sad idemo ispred Deltu će da zablejimo. Možda uzmemo neku kaficu da popijemo i čekamo da nam daju neku drugu dostavu. Već je verovatno će ovdje da će malo veću frekvenciju da nam daju nego onamo dole nema ništa, brate. Ajde, gospođo. Evo smo ispred Deltu, ljudi, čekamo poručbinu i dalje se ništa ne dešava. Ništa, brate, mrtvo. Prošlo je možda 15 minuta i još nema dostava. Ali bić. Ajde. Ispati si jednu kafu, topu čokolada. Evo, pastimo kolegu, brate. Radojka, dobroveče, da li ćete primiti naš novac? Ooo, primila ga je. Radojka. Znači, ekstra čokolit. Stavi mi, brate, ti šećer puno. Šećer, brate, na maks tebrice. Ekstra čokolada, šta je to? Čekaj da zatvorimo, brate. Da se userem ovdje, to hoćeš. Da zatvorimo prozor na našu Radojku. Da se userem na dostavu, to ili hoćeš? Nećeš, kolega, da te vam posla ekstra čokolit. Ekstra čokoladu mi daje čovjek. Daj, kolega, vamo. Evo, kolega, ekstra čokolit od naše kuvarice Radojke. Hvala, brate. Evo ga, brate, Ferrari. Čeka za novu dostavu, spreman ko zapeta puštka, brate. Stavi na šank, brate. To, brate. Aj, živjeli, kolega. Cheers, brate. Zdravljeni. Zdravljeni. Čekamo dostavu, prijatelji. Ljudi, ja ostavljam malo jaknu, idemo do Deltu na pauzu do WC-a, ja se upiškio dve kafe, sokovi, svakakva napitka i ovaj brz život u kolima i moramo da odemo do Deltu. Šta gledate, kolega? Možemo se dugo voziti sada. Mnogo dugo, kolega, celih 10 sekundi, možda i 15, brate. Možda, brate, ako je slab savoreć. Ajde, me kreći.
A, nismo pritisnuli. Kolega pa... Evo smo. 15 sekunde kolega, ma 10 bre kakve 15. Brže kolega, brže. Opa, evo je dostava. Bulevar Nemanjića imamo, brate, iz McDonald's. Startujemo, brate, startujemo. Dostava nam je minus 1, može odmah da je preuzmemo. Idi gu rokaj. Nemamo torbu, idemo kolega prvo na pauzu i mi smo ljudi, brate. Ajde be. Dobim smo opomenu kolega što nemamo torbu, ali mi smo pošli da šta kaže obavimo za fiziološke potrebe, nismo se nadali dostavi, brate. A trebali smo da odim... Teka nek se ostinjuje, trebali smo da odim u pot. MC Nuggets, 9 komada, brate, snimi, brate, da se vidi, MC Nuggets, štikliramo da smo uzeli stani, kjesu. Stani. Op. Idemo, nosimo, brat. Brat, spakovo, ishejtovali nas što nemamo opremu, ali jebi ga, nismo pošli po porudžbinu, to se desilo među vremenu. Znači sada idemo, brate, idemo mapa. Koja je sad lokacija u pitanju? Lokacija, brate, kilometar i 700, idemo u centar, u Dušanovo, brate. U Dušanovo, znači. Opet se vraćamo na početnu poziciju. Pa može da se kaže, kolega, može. Da i ne. Može biti, ali ne mora da znači. Idemo, brate, rokamo sad za centar dostavu, drugari. I da vidimo koliko ćemo keša uzeti. Keša nikad dosta, ne silam zisa mosta. U stanu ona gola, ništa preko fona. A sve ide preko fona danas, vidite li, brate? Današnju tehnologiju. Čekaj, ja mogu vidjeti. Možeš, možeš, levo, tu ti je manje gužva. Kad me ne bi sekli, brate, vi sa znak stop što imaju, a oni me seču. To stvarno nije u redu, apelujem bih na ljude da naučiš šta je znak stop. Idemo centar! Uhapšeni smo, brate. Gotovo, brate. Sve je gotovo. Propala dostava. Vanredne situacije nas hapse, brate. Sektor za vanredne. Evo ovu ulicu negde treba. Gde smo, brate? Tu smo, brate, u Dušanovoj. Dušanovoj. Evo, gde se mog parkira me. Idemo na dostavicu sa Ferarijem. Sad ja dostavljam. Sad mi nučivam kako i ja sad predajem poručbinu i idemo da vidimo ono, kako ću da se snađim u teškim situacijama. Op, ušli smo. Uuu, vidi lift, vidi lift. Drži ovo. Lifte dođi. I daj mi torbu, brat. Evo ti telefon. 860. Čekaj, bratski, sad. Vidite kako se zarađuje u firmi. Firma jaka. Evo ti 200. Evo ti 900. 1000. Tačno imao sam 1000. Evo ti 1020. Drži ovo, jebote, kurac. Šta si mi dao? Daj mi da imam i 2000 ako mi da čovjek. Neće ti da 2000. Odakle znaš? Pa ako ti da 2000, brate, 864, jer će imaš da mu vratiš još 100, kad će fali mu vidjeti. Daj mi još 200. Ako gde su stepenice? To si ja. Kolega, kolega, brate. O, kako izgledate, brate, zajebano. Čekaj, kolega, da upalimo sve. Dobro večer, brate, bol dosta. Čekaj. 864. Sad koliko te treba da se vrati? Koliko je dao? 1000? Ne, 2? 2,70. 2, vrati mu, imaš tačno da mu vratiš tu kod tebe. Čekaj. 1130 mu treba vratiš. 1130, da. Je to? Valjda ja znam. To je to. Sam ja ne razumijem, brate, sad ništa. Ajde, čao. Ali ti 2000 naček, jeste? 2070. 2070, dobro. Nema vesi. Zjebao si ga nešto? Nisam. Čuo da ti da nisi zjebao me? Imamo bakšiš. Koliko? Ne znam, brate. Pa imamo bakšiš kad ti ga zjebao. Ovo je ljudi pera prevara, da znam. Iskoristio čoveka, se zbunio što... Kolega, kako se osjećate povodom svoje prve dostave? Koliko sam zaradio bakšiš? Bakšiš sad je za mene što si prebao čoveka da konto mene. Brate, on dao, znači... Oduzmi, čekaj, koliko ti dao? 2000... Ništa ne razumijem. 2070 ti dao. Trebao sam
2072. 1200. Čekaj. Ja sam mu dao 1130. Čekaj, 2070 ti je dao, a ti si mu vratio 1120. Koliko si mu dao? 1130. U, kolega, napravili ste, brate, 80 dinara bakšiša. Evo ti ja kažem, daj mi lepo 100 dinara da imam da vraćam na ljudi, ti ne. Če imaš. Pa da ti dao, on ti dao više, brate, 70 dinara, da ti dao 2000, vratio bi mu tačno. Ti neko će mi dao 2000, neće ti dao 2000. Ali dao ti 70 dinara preko, ja sam ti spremio za 2000, brate. Zbog takve situacije hoću da imam više. Ja sam ti spremio za 2000. Šta ti je hvalio da si mi dao 500 preko, još 100, 200 preko. Lepo ti dajem, daj mi ti ne. Će ti daj ljadu. Te brate, da ti dao 2000, imao si tačno u dinar. Ma da mi je dao 2000, ali viš da mi nije dao 2000. Jesi štiklirao? Nisam, ovdje vidim da... Evo, privuči je tebrice. Pa ovo neće ti. Pa čekaj, ili si štiklirao, si uzeo pare tebra. Nisi štiklirao, e sad si štiklirao. Da li će, uu, novu nam daje, de. Prihvati. Richard Giros, opet idem. Prihvati, brate. Lele, kola smo zabravili, jebe, ljudi će Jutera pao. Lele, trči, brate, trči. Ide ovo. Ovo je pare, me, bi, ovo je... Kako si skačio, da te, taster za brata? Tebra me će lijep otvorio. Ajde, požuri. Nemoj zastava. Pauk, došao, brate. Idemo dalje. Poteras. Sad ja upadam u Richard Giros, ti sve snimaš od početak, radim dostavu. Znači ima da pokidam sad. Idemo besnom mašinom. Ferrari na šeka, znam gde je Richard Giros. Brže. Idemo, bre, ma to je mašina, bre. To je mašina, bre. Speed shifter, brzo, u četvrtu, quick. Ovaj čovjek se uzbuni. Kolega, idemo na vašu prvu zvaničnu dostavu, brate. Pa piše ti, brate, eto ti tu broj. To je ta, brate, nema druga, kolega. Tako, jel si štiklirao, jesi. Sad klikni gdje treba da je vozimo u zeleno. Jebeli ga, brate. Čekaj, stani. Daj da vidimo otprilike. Ovo je bliza dostava. Idemo brzo da se... Aha. Idemo, brate, mnogo sam dobar u ovo. Već sam suko dao. Brate, najjači si, brate, majki mi. Svima je trebalo 100 godina, ti si uspeo, brate, najbrže od svih. U jednu dostavu, brate, da su nas jebe fokus, brate, nećete fokusi. Pa ti si smotan, klikni na... Pa kliknuo sam, be, buraz. Evo ga, sad smo u fokusu smo. Popičite pravo, kolega, može i pravo. Možeš i pravo. Ajde, sad, duj ga, brate. Nisam pravo, ili ne? Idi pravo. Gdje je bolje? Pa isti kurac. Pa šta me znavaš onda? Pa nisam znao me, brate, me nemoj me jebeš. Ma vika, idi pravo, pa isti, pa ne moraš. Idi pa ne idi. Pravo. Wow, baš šta je dosadna, bed. Mrš! Do pijana nekad. Vol dostava, tu smo ispred adresu, gdje tačno sam? Aha, tu smo mi. Evo, sad ću izaći. Prijatelji, uradi smo tu dostavu. Si još ti klirao. Sad smo častio sam 10 dinara, što kukaš za bakšiš i što prebuješ ljudi. Sad sam ga častio 10 dinara, vrati. Si još ti klirao dostavu? Ej, nisam, sad ću. Bitno smo mi uzeli pare, vrati. I have collected cash, idemo dalje. Sad čekamo ovu. Quiet, ćemo prema centar idemo. Quiet. Pa koje će bude drugo, kad nema posla? Jebem ga. Da dajete više posla na ovog mladog gospodina. Ajde be, samo brojiš pare. Daj da vidimo koliko si zaradio na onu dostavu i na ovu sad. Znači, ovo nam je treća, a? Treća, brate. Imamo ukupno, brate, ovu treću nam nije učitao. Dve imamo trenutno. Ima koliko? 150? McDonald's. 180, ova prva. I 160. 340. Tako, i kako da... znaš sad imaš 150 ovdje, gdje ti pa piš? Pa sad ću učitati treću, 150 je start, ovo je kratka dostava od kilometra, znači to je to. Znači 490 dinara pa, sad imamo. Ajmo, čekamo sljedeću, idemo opet u centar. A potrošili gorivo 2000. Ljuta mašina pa troši za to, brate. Jaka mašina nije za dostave, brate, ali jebi ga. Idemo u čir, brate. Još nismo se parkirali odmah posle 2 minuta. Znači, krenuli smo da se parkiramo, da čekamo. Evo, Aleksić je rođen pod srećnom zvezdom. Večeras ćemo napraviti jedno 5-6 hiljada, brate. Skeš, pare zveckaju. To volim. Daj, bre, gde idem? Ideš pravo, ideš desno, brate. Desno, a? Desno, brate, desno. Na kružnom toku desno. Čekaj, idem prema Palilulu. Ideš prema Palilulu, pa levo, skrenuti levo, mislim, iz kružnog toka će ti... Gde me voziš ti po Vejvupi, jebi, nema po Vejvupi, 100 godine sam po njiš bio, ovdje kad nikad nisam bio. Jebi ga, ovo su tajni prolazi za dostavljače, brate, otkrivamo vam tajne niša, secret of the niche.
Znači mi smo na čajru sad, brate. Na čajru, čajru. Ja? A ja ću mu tamo da stavim. Ne znam ja, ja u Richardsa malo preuzeo, znam ljudi, brate, razumiješ? Nebitno, ćuđeš jutra nakon, ću upoznaš. Ma sramota me, ja ne znam onaj broj da nađem, će mi se smije ovdje. Ne, be, brate, nemoj da se... Ako ima malo ljudi, ćuđem, ako ima mnogo, ne smem, sramota me. 632. 632. Da, da, unutra, brate, desno ti stoje ovaj. Gde? Gde? Nijem ti desno. To je to. Da. Da. Ta, 632. Pa nema veze, to je jedna jedina, brate. To je ta. Štiklirajte da ste preuzeli. Štikliram to i to. I poslije ga roknem. Baš tako, idemo start. Start. I gore pritisnete na mapu. Evo je mapa gore u donji, gornji desni ugao. I idemo start. Idemo, brate. Javljamo se kada dostavimo dostavu. Koliko smo brzi, brate. Gde me vodiš, be, kod ove Vuku jebine, be, šta je ovo, brate? Će nas otmu, brate, sa zastavom, mnogo skupa kola, brate. Ču si zaglavim negde, kude si mi zašto sad? Nećeš, brate, tu levo pa desno. Levo pa desno? Levo pa desno, već pravo mesto. Ti me zebaš samo, brate. Nekako beš ona pesma, levo pa desno. Ma, ne znam kako beš, si izgubi me, ma je. Tu desno, tu desno. On si pesme peva. Ferrari, Ferrari. Ma, bitno da teramo, bre, idemo. Teramo Ferrari, brate. Roka zastava dostave, samo pravi genge, genge! Pravi zastava genge. Genge, genge, ide. Lakše malo, dostava će da stigne svetlosnom brzinom, kupac će da se zbuni i misli će da smo... Dostava će da stigne pre nego što je naručena. Evo, stigli smo na dostavu, taj keš za kusur. Jel otvorena, brate, te bro, otvorena, bu, pade, šta te briga, brate. Brže, brže, kolega, da se ne oladi suši koje hleje. Čekaj, tebrice. Pa to što svetli tebra. A ostali smo bez lajta, bate, da poginemo na pravi Boga. Ćao. Idemo, idemo, brzo, sljedeće tebra, štikliri. Mašina sam zove dostave. Štikliri, brzo, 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 da nam daj tebra. Lele, tebra, pare, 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 brzo, pare. Mašina sam za gendere. Mašina, brate. Idemo, brate, idemo. Sad kad dođe odmah dostava, pa je sad. Mašina za gendere, sute. Kolega, ja mislim da ste vi zaradili 40 dinara bakšiša. A, brate, ono, evo ti sve, brate, ne žalim da se. A, brate, popit ćemo i potrošit ćemo na kurve i kafane, brate. Re, niskog morala, brate. To. Alkoholna pića. Vozimo, brate, treba 5 km napravimo. Mikser, Urban Food, idemo u njegu. Nema veze, zbog tebe ne žalim gorivo, ako je 5 km. Rokni ga. Kako me voli čovjek, brate. Gdje sad pokupljujemo to, brate? Sad idemo u Njegoševu, brate, piči pravo. Znaš napamet, a? Znam, brate, evo ti. Samo što smo seli, ljudi, nema minut, odmah stiš. Znači, bukvalno smo ugasili zastavu, nije nam se isplatilo da ugasimo zastavu, brate. Ovo će da nam bude duga dostava, sad ćemo napravimo velike genge, brate. I mislim da će da bude posljednja za ovaj vlog, ljudi. Dosta je, ja mislim. Ali genge će biti tu, posle trošimo na žene sumnjivog morala. Gde ga pokupljujemo, brate? Evo, pokupljujemo ga, brate, ovdje desno. Znači, ovdje će staneš iz ovaj crni auto. A gde je hrana ta? Hrana, mikser, evo ga, ovaj. Mikser, brate. Mikser, frizer sa vama. Kucnite kolega na šalter. Koji vam je broj porudžbine? 305. Da li će to moći kolega da stane u tu torbu, brat? Malo će biti, mora onako drugačije, kolega, malo. Budite sofisticiraniji da se ne rasuje pizza. Snimamo vlog, brat. Bravo, kolega. Prvi dan na poslu i već ste uspjeli da ubacite, brate, pizzu u malu torbu. Dobro ubacujem pizzu. Dobro ubacujete pizzu, brate, u mala mesta, brate. Idemo sad da oteramo ovo, a mora si naslikiti sa story kako raznosim pizze, da vide gospođi po niš da raznosim pizze. Ajde, bevem ti mater.
idemo, brate, da vozimo, sad ću imamo koliko, 5 km. Sad kad me baci u 9. maj. 5 km sam rekao, imate 5 km. U 9. maj, brate. Gde idemo sad, na Panteleji? Ne, pa ne, na Somborski bulevar. Pa tamo, lijevo je, brate, u Durlan, brate. Nema veze, idemo i možda ćemo tu završiti, možda ćemo još jednu dostavu da radimo, samo jedan story se rokne. Trenutno smo uradili 4 dostave i prešli 14 km, imamo 640 dinara zarađeno. Ovu dostavu koju nosimo je 5 km. Tako da će budući danke i nešto. Pa trebalo bi da izguramo hiljadarku, brate. Al zbakšiš, to je ne priča što prebuješ ljudi, a? Pera prevara, brate. Evo smo prijatelji na Somborski bulevar, sad treba kod ove neke zgrade da odemo i da odnesemo vruće pice da raznesemo. Da li je to 90? 90, ja vam uvao ovde. Ovo kolega, vozite. 93, ispred zgrada. Kolega, vi prvi dan radite, snalazite se, brate. Kidaš, brate, dominiraš sver. Idemo, kolega, lagano, brate, kako vam stoji jakna mnogo, ste seksi kolega, mlade gospođice će da se pale. Hvala, brate, nisi mi baš privlačan. Vol dostava. Sad ako nema lift, kolega, ima da se ubijemo. Ima, ima, kolega, pritisnite, zovite ga, kolega. Če me uvati ovoj? Nula. Kolega, štiklirajte, idemo kako brzo u sljedeću dostavu da pravimo pare. Ne, znate kako? Sad će čekamo ljudi, ako ima neka dostava ovdje da se uvati u roku 20 minuta da nas nešto deportuje za centar. Ako nema, brate... Pokažite, kolega, čekajte. Potvrdimo. Izađite, kolega, pošto nemamo signal u liftu. Kolega, hoće ti ode doga, kolega. E, ako u roku 20 minuta nađemo neku dostavu... On se štikliralo, kolega. A već im odnese ove vrata, ove čoveče, ove kola. Neće, kolega, to je taksi, čekaj. Taster, taster, kolega. Nije taj, ovaj. Kolega, ne umemo ni vrata da otvorimo. Mi smo seljaci, ljudi, brate. Mi smo seljaci. Zablokirali smo čoveka, brate. Izvinjavamo se. Čovek ovaj jako namršten, tužan što smo ga zagradili, ali jebi ga šta je tu, ko se nadao da će ovu ne dođi da ne iđe taksi to vozilo. Tako da, prijatelji, ako nas spoji neka dostava, da, kad smo već ovde, da od neku hranu odapet na centar vozimo, će prihvatimo u roku 20 minuta, ako ne odjavljujemo se s dostave, jer mrzime se, idemo u centar, pa od centar opet neku dostavu, pa opet da se vraćamo u centar. I dosta je za sad, dosta. Pokazali smo kako to ide, sad ćemo da pogledamo koliko smo zaradili, koliko smo presi, rashodi, prihodi, balans, jogurt, ovo nije plaćena reklama i tako. Evo koliko smo... Evo, znači prva dostava nam je bila u 10 do 8 od Richarda. Mnogo će to pričamo od prvog do zadnjeg. Koliko smo ukupno zaradili? Zaradili smo ukupno 910 dinara, znači evo zadnja dostava koja je vožena 5 km, doplaćena nam je 120 dinara preko starta. Znači koliko ukupno? 200? Ukupno 910 dinara. Uzeo si jedno 300 dinara bakšiš, znači 1200. 10 evra za koliko vreme? Kada smo krenuli? Kad je bila krenuli smo, prva nam je bila u 10 do 8. Znači mi smo oko pola 8 krenuli, sad koliko znači, sati? Znači za 2 sata, brate, za 2 sata. Za 2 sata 10 evra. 2 i po sata, brate. Ne mari. Dobro, rashod je 400, 500 možda. I ovo kad skupiš 700 dinara zarađeni, brate. A dobro, mi smo snimali da smo se više fokusirali na posao, možda bi bolje malo išlo. Ali ja sam i početnik, tako da sve je full za otprilike. I prijatelji, mrzi nas da čekamo da ne iđemo na dostavu, verovatno bi tek nišli sutra jer ovdje brate slabije naručuju nešto. Treba se spustiti opet u centar, ne isplati nam se, treba da jurimo, mnogo umorni smo, tj. Ja sam umoran, snimam po ceo dan. Snimam se za kontent, prijatelji, lajkujte ako vam se ovaj kontent svidio da nastavimo, zapravite na Instagram Aleksić Moto. Šta sam hteo još da kažem, ako vam se ovo sviđa, napišite da bi znao da da vam snimam još ili da promenimo pak dostavno vozilo, da dođemo sa zastavu poli itd. itd. nešto da smislimo, da nastavimo ovaj kontakt ako vam se sviđa. Mi idemo sad da jedemo ja i moj prijatelj. Pekson, kaži tvoj Instagram, brate, da te zaprate gospođe željne tvog... Tvog prisustva. Kako? Kako? P-p-pekson, brate. P-p-pekson. Dobro, p-p-peksone. Dostavno vozilo Ferrari je završilo danas ekstra dužnost. Zaradili 10 evra ove večeri, napravili rashod
5, ali nema veze, i kafe što popili, još sad što će jedemo zaradili nula, ali nema veze, makar smo se zibavali, snimili da vidimo kako vame to izgleda, kog je zanimalo, itd. Nećemo više da radimo dostove, možda ako budete hteli da gledate opet ovakav kontent, a do tad, sve najbolje, srećna ovogodina i prijatno večer, pozdrav!